Bezbedan dolazak učenika u školu briga je celog društva, ne samo roditelja. Tim povodom prve nedelje nove školske godine organizuje se čas za učenike prvih razreda gde stiču osnovna saznanja o bezbednom prelasku preko ulice. Agencija za bezbednost u saobraćaju opštine Šid za sve prvačiće obezbedila je reflektujuće prsluke, a na prvom času upoznavanja osnovnih saobraćajnih pravila mališani su naučili zašto ih je važno nositi i kada je bezbedno preći ulicu. Da bi nas vozači videli noću. A kad prolazite danju put? Onda pogledamo levo i desno i onda se tek može preći. Šta je obavezno kada prelaziš put? Da pogledaš levo desno, da gledaš na saobraćajnu. I kada se sme preći put? Ponovo pogledaš levo i desno i onda pređeš. Kada se prelazi put? Kad je zeleno svetlo. I šta je obavezno kada prelaziš preko puta? Da pogledaš levo i desno. Koja su svetlona semafora i šta znače? Pa na crveno stani, na žuto spremi, na zeleno krijeni. Crveno znači stani, a žuto znači pripremi se, a zeleno znači krijeni. Času koji je održan u dvorištu škole prisustvovalo je oko 70 mališana, a o osnovnim pravilima govorile su učiteljice i volonterke Crvenog krsta Šid. Ova aktivnost biće sprovedena i u ostalim školama ove opštine. Danas smo imali goste iz Crvenog krsta Šid koji su nam pružili određenu informacije deci prvog razreda vezano za bezbednost dece u saobraćaju. Veoma smo srećni, deca su bila uzbuđene i veoma srećna što su imali takav jedan čas ovde u prirodi. Njihove učiteljice zajedno sa Crvenim krstom Šid i Agencijom za saobraćaj opštine naš su imali tu organizaciju, tako da je čas bio veoma uspešan. Na bezbednom putu od škole do kuće i nazad, vojsci oštrih olovaka potrebna je i solidarnost vozača. Zato poseban oprez kod saobraćajnog znaka blizina škole.